Evo posmatramo novo groblje u Stopanji. Neka vlast pre 10 i više godina pokrenula je da ovde bude groblje. Ovde u Stopanji Dubravskoj, ovde pored puta Stopanja Omašnica Aleksandrovac. Sećam se da je više od 50% žitelja Stopanje potpisalo da se ovde napravi groblje, jer postojeće groblje u Stopanji je puno. Kako se sada vrše sahrane, to je pravo čudo. Razbija se dedin spomenik, sahranjuje se njegov naslednik, vadi mu se kosti, a spomenik se razbija u paramparčad. Ja sam jednom snimao naše groblje u centru Stopanje i rekao sam da će za 50 godina, ako ovako se nastavi, da neko pita, pa vi ste skoro došli u Stopanju, jer naši spomenici od pre 200 godina su nestali. Nestali su i od pre 70 godina. Znači, više stare spomenike nemamo. Svakog dana se razbijaju kad neko umre, prave se novim crni mermerni, što nema veze sa hrišćanstvom. Mnogi su rekli, hrišćanstvo, naše pravoslavno, voli da spomenik bude od kamena. Ovo je crni, ja neću da kažem čiji spomenik. I ta vlast pre 10 godina i više napravila je ovo mesto ovde. Bilo je to sve lepo. Međutim, ovde je zaraslo sve u bagrem. Pa se neko setio da ovo očisti. Međutim, bagrem raste i onda verovatno može i da ovaj beton uništi i onda pukne. Ovde ima mesta za 250 grobnica. Godišnje u Stopanji umre 20 do 25 ljudi. Znači, ovo što se ovde vidi za 10 godina je obezbeđeno za sahranjivanje. Ljudi se plaše, hoće da se sahrani pored oca u njegov grob i tako dalje. To je jedno neverstvo. Ovo je ovde mesto lepo. I evo, ovom prilikom samo bih rekao, nemam kome ni da kažem, jer vlast to i ne razume, da ovde treba da počne sahranjivanje, a da se groblje u Stopanji konzervira. Jeste ovo Dunjički plac ovde, ali verovatno Dunjić i posle toliko decenija u groblju ne bi imao nikakvu primedbu.